Gospodine Živkoviću, sve čestitke. Ja bih rekao da je prvo poluvreme bilo iz vašeg udžbenika, odnosno onako kako vi tražite da se igra. Najpre o tom prvom poluvremenu, pa ćemo dalje. Ne znam šta bi da dodam na ovakav uvod. Da kažemo da je bilo odlično prvo poluvreme, nije rezultatski pretvoreno po igri, nije pretvoreno u onolike broj golova koliko je trebalo da bude. Smo imali pored ta dva gola postignuta još na 3 do 4 stvarno izuzetno dobre šanse. Na sreću tranziciju iz napada odbranu smo radili odlično i samu defanzivu postavku smo radili odlično, tako da se to nije osetilo po rezultatu da nas protivnik kazni. Znamo posle niza propuštenih šansi da zna da padne neki gol i onda uđemo u neku neizvesnu drugo poluvreme. Međutim, dobro su odradili taj defanzivni deo, da ponovim, i nije nam se odrazilo. Da iz udžbenika, ne znam, ja očekujem od ove ekipe i mojih igrača da igraju još bolje. Eto, malo neskromno, ali stvarno tako očekujem da igraju brži i tačniji pas. I iz toga da pravimo još veći broj šansi i normalno da popravimo realizaciju. Trstenik nikada u Pirotu nije bio ovako nemoćan kao sada. Zašto? Pored onoga što im vi niste dozvolili, čujem da oni imaju neke probleme, ali to su njihove stvari. Radnički je odigrao baš onako kako je bilo potrebno. A što se tiče nastavka utakmice, upotrebio bi onaj izraz, igralo se koliko je bilo potrebno da se održi 2-0, a ovaj treći gol je došao kao na neki način kruna svega. Pa kao posljedica dobre igre iz prvog poluvremena i dobre defanzivne igre u drugom poluvremenu. Mislim, Trstenik, ekipa Trstenika, kao što ste rekli, oni tradicionalno su vrlo neugodan protivnik svima u ligi, pa tako i našoj ekipi. Uvijek završavaju sezone u gornjem delu tabele. Zato me raduje da mi nismo dozvolili njima maltene ni jedan udarac u 90 minuta, ni jednu ozbiljniju šansu nisu imali u 90 minuta i to mene raduje. Bili smo strpljivi i vi i ja kroz razgovore, govoreći da čekamo kada će Radnički da zaigra, i evo, krenulo je dobro, prva utakmica i bodovi i dobra igra, što daje neku energiju potrebnu za dalje. Rekao bih, sveukupno je atmosfera i oko terena kompletno bila dobra. Ja, mene raduje da to tako, ja... Nekako je bilo praznično sve. Tako, i raduje me da to ljudi primećuju sa strane, da stvarno... da kažem onu frazu, duvaju neki novi vetrovi u Radničkom. Sad je na nama, na ekipi, na stručnom štabu i na igračima da mi to pretvorimo u bodove, da podignemo tu atmosferu na još veći nivo. Sve ovo treba overavati dalje. Apsolutno, jedna utakmica ne znači ništa. Mi imamo 30 utakmica u sezoni, svaka posebna, normalno. Ovo se zaboravlja, već sutra krećemo u pripremu za Prahovo. Sve čestitke. Zahvaljujem.